da ste dobrodošli u novi klip. Ljudi, evo danas snimamo Samp po prvi put na mom kanalu, malo lago, ali nema veze. Eto, igrat ćemo. I mi smo na Adamo-RolePlay serveru. Tako da, ljudi, znači danas ćemo igrati na Adamo-RolePlay serveru. I sad smo u zatvoru trenutno, ali nema veze, eto. Uskoro ćemo, dobro, ne baš uskoro, ali eto, izaći ćemo, pa ćemo u sljedećoj epizodi da snimamo van zatvora. Sad se pitate u kojoj sam organizaciji, ja sam u organizaciji Surenus, kao što vidite, evo piše ovdje Surenus, i ovdje je Luka uspješno zauzeo teritoriju, tako da eto. Evo zapalimo jednu cigaru, ovako, zapali cigaru, mislim da ne možemo u zatvoru, evo možemo. Malo. Oh, joints! Joints, da, to je joint. Joint. Ok, dosta joint. Sad ćemo malo da kuvamo, ljudi. Sad se pitate, what the fuck, zašto kuvaš? E pa, kuvate, smanjujemo se vreme na ovoj. I on vam kaže, ne možete kuvati, zašto niste napravili ruke. I vi operite ruke ovdje, posle pravim ruku napravite hranu, kako napravim djece. Dobro, i sad ostavite napravljenu hranu u stolu broj 2 i time završite posao. Dobro, znači kada smo na poslu dobijemo neke pare. $700, inače bi sad bežali iz zatvora, ljudi, ali eto, ne možemo zato što imam samo $700. I sad ćemo da pitamo ove iz ćelije da mi daju $300. Može li neko da $300? Može $300. Ne smije da se puši. Sri. Jedan. A sad smo ugasili cigaro da vam ne bude kenju. Da si cigaro. To je naš izgled. Pozdrav. Ali neko snima to. Ljudi, eto, evo pozdrav za Damjana Đorđević, evo pozdrav za Vakija Jovanovića, sam vas, eto ljudi, znači pozdrav za njih, dvojicu, trojicu, kako sam, reći ću da ti da, hvala. Klipa kad budem izbacio. Dobro ljudi, uglavnom, znači eto, u zatvoru smo i stvarno ne znam šta da radim, zato što je jako dosadno u zatvoru. Opet dok kuvamo, vidim da je prošlo 120 sekundi, jeste, prošlo 120 sekundi. Idemo sad, reci kanal. Mateja, Gamer, Eto.
Tako da je eto. Inače... Eto ljudi, znači postajemo sve poznatiji i poznatiji, tako da eto. Idemo sad. Čak da dođemo. Evo stižemo da se slikamo. A da. Ja ću slikati za slika se više na F8, ne se sve. 3, 2, 1, stop. Ok. Ne više. Da. Evo odavde da napravimo za thumbnail. Evo odavde. I klip će se zove U zatvoru. Dakle, eto. 16 sati noć zboji iz žela ako može. Znam kako. Jel ti cilj je suba, a uzeo narkopas? Cilj nije baresto suba. Eto ljudi da... What the fuck? E sad ćemo napišemo ovako. Lol. Ljudi, 3000 sekunde smo još u zatvoru. Može ko da mi da dve doka. Ja imam 700 dola. Može mi neko dati 300 da delam. A, joke. Ljudi, ovi su kraljevi, znači Damjan, Vaki, ko još? Sve trenutno olakšava. Znači Damjan i Vaki, eto, pozdrav za njih. Vaki Jovanović, on nije pravi Vaki, Vaki se zove Vaki, sad ćemo, evo ga Vaki, ovdje. A Damjan, to je ovdje neki u specijalnom jailu gdje nam zapravo. Ili kako se kadilo, jebiti brate, ove policajti sam apsolutno bez veze, mene su uhapsili Gagi, snimam izvješć kod Ošpoz, ja umoran, ja mislim umran, piše. Da, poz. Evo, poza Gagi Lorda, znači, eto, on je kralj. Evo, njemu zvoni telefon, bolno ne pakita. Gagi se javlja. Znači, mnogo su napravili ekstra ovaj server. Poz, Sampe, eto. Dakle, eto ljudi, pozdrav još jednom za Džarija, tako da, to peva, čekaj, čuti i puši, čuti, puš, nemoj da me nerviraš ispuni,
To uši. Evo, vela Bržić. Evo ljudi, znači eto, kraljev je zatvora. Evo MP3. Ne, nisam kupio, fuck. Trebam da kupim sad kad izam iz zatvora. Je upali MP3 player. Te stavlja slušalice na sebe. Čekaj. Policajac vrši raciju nad... Ojje! Strahljeni Soraz. Evo pozdrav za tog Strahljeni Soraz, on je, mislim, lider. Da, on je lider policije. Malo me nervira zašto on se dere. Racija nad Grove Street gang. Jeboga. Ljudi, nemojte mislite vi sad iz mog tima, iz Surenosa da ja nešto sarađujem sa Grove Street gangom. Ne, ljudi, ovo što ne sarađujem, sam kažem jebiti hvala. Još jednom pozdrav za Damjana, pozdrav za Gagija i pozdrav za Vakija Jovanovića, Damjan Đorđević i Gagi Lorda. Sam dobro rekao Gagi Lorda, jesam. Hoće sad. Ne treba. Hvala. Oh my god! Oh my goodness! Oh my god! Oh god! Oh my god! Znači šta pišu u chatu, ja ću morati zaklanim ljudi. Oh my god, šta pišu u chat. Znači ja sad čekam malo da se chat pobrišamo, malo da pišemo nešto da se tako dođemo mi. A ovdje prestaje. Ovo ću sad ponovno da pustim. Oj. A ljudi, gledamo klip od Vakija Ivanovića. Ali pa doslovno, nisam ja! I dalje. Ajde, ba. Debil. Ubiju mi neću, ajde ti hoćeš sad. Evo ne, šta sad, ubi me skoro. Dužit ću ti se kazati. Oh god, ljudi, znači zato je pun kraja. Ljudi, ajde mi polako završimo ovaj klip. Dakle, ljudi, eto, bili smo malo u jailu pa smo se zezali. Ovo je samo uvodni klip kao za Samp. Tako da, eto, ljudi, uskoro novi komp, pa room tour. I to je to, ljudi, dakle, nadam se da vam se svidio ovaj klip. Ako jeste, ostavite like, share, komentar. I do sljedećeg klipa. Pozdrav! Bitch!